desetkovani tim Radničkog, s obzirom na to da u posljednje dve utakmice 10 žutih, 2 crvena kartona utiče ili ne na atmosferu. Jedan od mlađih koji nosi teret takođe, sve ove atmosfere, nekako ovi stari možda mogu i da istrpe ili da im nije čudno, ali ovo je veoma teško za vas mlađe kada gledate ovakve krađe, nepravde i sve to. Kako to doživljavate? Ajde od toga da krenemo. Pa sigurno da je jako teško, ali ne možemo mi to da promenimo. To izgleda je neka viša sila u pitanju. Ako se žalimo, bunimo, videli ste i sami, samo nam daju kartone bez veze kao Nikoliću i nema. Moramo da se izdignemo i da budemo jači od toga. Dolazi Žitorađa, Radnički do kraja prvenstva ide na ono moranje, da mora da osvaje bodove, ali da se brani, da tako kažem, i od napada sa strane sudija, mešetara, nekih predsjednika klubova, opština i tako dalje, i tako dalje. Jer to jača vas i vašu atmosferu ili vas uznemirava? Pa sigurno da jača, mi ne obraćamo pažnju na to, mi imamo svoj cilj da budemo prvi, na kraju idemo iz utakmice u utakmicu. Svaka sledeća nam je najbitnija, tako da čekamo Žitorađu u subotu, jako desetkovani. Mislim da ipak smo kvalitetna ekipa, ima 22-3 dobra i odlična igrača, tako da ne mislim da neće biti problem. Do kraja prvenstva bit će teško, ali kako kažeš, kad se zna cilj? Pa bit će teško sigurno, ali kao što sam rekao, mi imamo zacrtan cilj ispred sebe i to nam je vodilj. Ako bude fudbalski, nema problema? Pa ako bude fudbalski, ja ne sekiram se onda, samo da ne budu ovakve krađe kao u Nisu i u Ćupri, mislim da neće biti nikakve. Daleko bilo. Hvala.